Saša, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Mi smo se poslednji put videli ono kad je bila svinjska kuga i boga mi, tad ste bili nezadovoljni. Nažalost, evo sad ponovo razgovaramo, ponovo je situacija veoma teška, ali ovoga puta je nešto što je jače od čoveka. Kako vi, poljoprivrednici, doživljavate sve ovo, kako se štitite i kako se snalazite? Pa šta da ti kažem, vi vjerovatno znate, mi na selo smo u karantinu evo već 15 godine, tako da posao samo, što mi kažemo, rabota i ništa drugo. Kod se štitimo za taj virus, kažu kontakti da se izbjegavu. Mi na njivu nema nigde, ja sam trenutno na njivu, evo u polje nema nigde niko. Možda radiš koliko hoćeš. Nema virus, nema ništa. Ali država jedno vreme bila zabranila da u određeno vreme izlazite, jel vam to ometalo vas u radu ili ne? Pa, Boga mi ometalo je, kako da ne, mi smo seljaci, nismo naučili da pravimo prekršaj i da mi poštujemo. Znači, kad ti kaže nema da ideš, nema, ali posao ne sme da trpi. Ovo je jedna od dobrih mera, pušteno je, znači možeš da ideš da radiš, jer to ne može poljoprivreda da trpi. Danas je lepo vreme, danas se sadi, sutra pada kiša, sutra ne može. A svako, stariji ljudi su se malo sakrili više u kuće, a mi mladi više sad idemo u polje i to je to. Znači sve preventive se poštuju, što kažu, i to je. Ja sam vas zatekao u pravom trenutku, na pravo mesto, na radno mesto. Hoćete da okrenete kameru da mi pokažete gde ste? Ajde. Tako je, pa na njivu gde ću, sadim kukuruz. Ajde, evo, okrenite mi, okrenite. Vidite. Okrenite sad, telefon. Samo što sam stao, znači, setva se odvija. E, tako da vidim. Šta? Ovo je vaša njiva, je li tako? Pa evo sadalicu, vidite. I šta? Evo, staću ja slikam sve. U polje nigde niko nema, znači evo. A šta trenutno radite? Sadi se, kukuru se sadi, počinjila se sadi, znači evo. Jel nije kasno? Ne, sad je baš optimalni rok za sadnju, ali kod nas to sve malo kasni. Znači, u toku sledeće nedelje će se nasadi. Će krene, tako da... Dobro, tu možete da stojite, da se vidimo, ne morate da ulazite unutra, nema vetra, mirno je. Vi ste sami tu, obično vodite nekoga da vam pomogne ili ne? Nema potrebe, sinovi idu ispred mene i spremaju sa jedan traktor, ja idem za njima i sadim i to je to, znači za sadnju ne treba to mnogo ljudi, dva čoveka i to je to. Pitao sam zbog toga što ima neko ko nema traktor, a treba nešto da radi, kako se oni snalaze? Pa dolaze mahom pri nas, vršimo im uslugu, ali sad čekaju malo dok se prvo naše završi, pa onda njima će uradimo i to je to. Vi ste sa Nebojšom najpoznatiji poljoprivrednici, ljudi vredni, skromni, koji u Krupcu rade veoma kvalitetno svoj posao. Ovo je vaša, dobro, ajde uđite unutra, tako, ovo je vaša njiva. I to je vaša sirovina za stoku koju čuvate, je li tako? Za stoku, da, nemam ja, iako ima nešto, to je sitno, znači višak, ali sve preradim preko stoku, znači čuvam krave, sirem, sir, radionicu za preradu imam i tako.